nikad ne možemo da kažemo da je skoro sve urađeno. Postoje dve velike želje, već smo ih pomenuli, znači da uradimo rekonstrukciju crpne stanice Berlovac, vrednost 1.200.000 evra, da uradimo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, vrednost 10 miliona. To su krupni projekti koji bih ja svakako voleo da završim. Ali ima još milion sitnih ili, ili možda onih srednjih projekata koji jednostavno kad jednu stvar uradite, otvara se 10 nekih drugih. Zaboravili smo možda da smo počeli istraživanja na Saroku oko novih količina vode. Nismo od toga odustali, čekali smo da budu završeni tuneli pa da vidimo šta ćemo dalje. Moramo da razmišljamo 10 godina unapred. Vidite da evo temperatura je 40 stepeni, ne znamo koliko će to trajati. Moramo da stvaramo rezervu vode da budemo potpuno nezavisni od uticaja nekih atmosferskih. Znači, to su neke naše želje. Ono što isto bi bilo krupan plan koji bi se sukcesivno radio vjerovatno godinama, to je dovodni vod od Krupca prema gradu. I on je star, ko zna koliko, 30-40 godina. Znači, vjerovatno će tamo doći vreme da to radimo. Kažem, za sada nema nekih problema, nekih posljedica. Ali mi ako čekamo i ne investiramo da problemi naiđu, ne možemo brzo da ih rešimo.